Seriju od tri novogodišnja koncerta Doma kulture zajedničkim koncertom započeli su polaznici škole gitare, Horić, članovi plesne sekcije, plesnog kluba Kvik 010 i kluba ritmičke gimnastike Sirene. Mi smo se predstavili koreografijom When We Were Young, to je modern balet. Šta sve inače trenirate? Hip hop, modern balet, jazz balet, contemporary, disco dance i to je to. Koliko dugo treniraš? Godinu dana. Mi smo ovde izašle samo da igramo, da predstavili smo se kao odlično klub. Radimo i zvezde i kovrtlje i sve to, meni se baš mnogo sviđa. Ja sam baš zadovoljna, a i moje drugarice su zadovoljne. Pred punom salom Doma vojske na drugom koncertu predstavili su se članovi folklornog ansambla Doma kulture i hor. Sinoć je u sali Doma kulture održan koncert plesne sekcije. Ova ustanova tradicionalno organizuje doček nove godine na trgu. Ove godine nastupit će pevači narodne muzike Dragan Kojić-Keba i Mira Škorić, a tokom dočeka služit će se kuvano vino i čaj.